Ta sezona ostala je upamćena zlatnim slovima u istoriji Crvene zvezde, pohod na titulu prvaka Evrope. Vi ste imali to iskustvo osvajanje naslova najboljeg, ali nije bilo lako. Ljupko Petrović vas je vodio, bilo je jako teških i napornih utakmica, pogotovo ona sa Grasshoppersom u Cirihu, kada je bilo biti ili ne biti, da li će ekipa opstati ili neće. Da, to je bila baš prva utakmica sa Grasshoppersom. 1-1 je bilo u Beogradu, ali tamo se videlo se razlika i videla se razlika tamo. Dobro, malo smo se tu uplašili, ali kako da vam kažem, nismo imali tako velikih problema. U taj period kvalifikacije nismo izgubili ni jednu utakmicu, nismo izgubili, sve smo Igralo se uvek pred punim stadionom. Ja se sećam utakmice protiv Glasgow Rangersa, protiv Dinama iz Drezdena, ali svakako najupečatljivije su one dve utakmice sa Bayernom, jedna u Minhenu i ova druga u Beogradu. Da, sa Bayernom je, to je bila, ja mislim da je bila još ono važnija i na stadionu Crvene zvezde, tu je bilo, pa bilo je oko 100.000 gledalaca, da tu je bilo teško da se paseš, da izbaciš emociju pre utakmice. To nam je bilo sa punim stadionom i plašili smo se i mi da ćemo da uspemo ili ne, ali bilo je čvrsto. Dobro je krenulo na toj utakmici, onda u drugom poluvremenu ona dva gola, preokret Nemaca, Nemci su Nemci, ona šut Wolfharta, lopta pogađa stativu, ali na kraju se sve srećno završilo. Kako ste doživjeli te poslednje sekunde kad je ona lopta ušla u gol? Pa nisam, ono, poslednje sekunde nisam teo da razmišljam o drugom ničemu, nego samo o igri, da budem pažljiv, da budemo, tako sam ja razmišljao, miran, smiren i da igram što bolje dok ne čujem onu zviždajku da je kraj. A video sam posle toga i video sam da imali smo i mi igru dobru i napadali smo i mi dobro, imali smo i sreću ona stativa što je, ali u fudbalu tako je, u fudbalu imaš i sreću i nesreću, ali i dobili smo na kraju taj gol, dali smo gol malo sretno, nesretno, ali igrali smo u napadu dobro. Nije bilo lako protivniku da nas zaustavi. Mnogi kažu da se igrao tada produžetak, da Zvezda možda ne bi stigla do finala. Pa mi kažemo da se, mislimo da se igralo produžetak, isto bi bilo. Ne bi nam dali gol. Sad, priča se puno, da bi bilo, da ne bi bilo, ali bilo je što je bilo i bilo je dobro za nas, da. Finale u Bariju, vi ste već imali to jedno iskustvo sa Steauom kad ste osvojili titulu prvaka Evrope. Nije bilo lako, jedna teška i iscrpljujuća borba, ali na kraju ipak se sve srećno završilo. Da, u Bariju, Olimpik, Marsej, jak tim. Po meni najjači tim Evrope, jači od Milana. Znali smo da će da napadaju, tu smo malo i igra je bila da se branimo što bolje i da igramo što ono čvršće, da u grupi da se zatvorimo dobro i nismo baš imali priliku da stignemo do gola njihov. Pančev i Dejo, Miha, tako nisu, Jugović, ali branili smo se puno i što je više prolazilo vreme prema kraju, počeo sam ono da razmišljam da će mi isto da se desi kao što se desilo sa Steauom, da igram produžetak, i kad je prošao prvi produžetak, drugi produžetak, počeo sam da razmišljam na te penali i ono, došlo mi je kao može da se desi da osvojim i drugi kup šampiona isto na penale. I tu sam i šutirao penale sa Zvezdom. I bili ste prvi igrač koji je sa dva kluba osvojio titul prvaka Evrope. Da, to nisam znao, to su mi javili, bio sam prvi igrač koji je osvojio sa dva kluba kup šampiona, da, i oba na penale. Da.
Posle toga sledi još jedna velika sreća i radost, utakmica u Tokiju, kolo-kolo, 3-0, jedna isto čudna ovakva utakmica sa desetoricom igrača, ali Zvezda je očitala lekciju čileanskom klubu. Da, u Tokiju sa Zvezdom sam osvojio, sa Steaua sam izgubio protiv River Plate iz Argentine. I da, bilo je, imali smo period kad kolo-kolo imali su inicijativu, tako i desilo se ovo sa Dejom da je primio crveni karton i tu smo se malo, ali isto kao što smo i do tad igrali u sredina i u pozadini, tu zatvorili smo se dobro, imali smo ono, Jugović je tu odigrao sjajno, ja, Ilija i odbrambeno smo igrali dobro, čvrsto zatvorili. I posle na kontru smo ih, Mihajlović i Jugović, to je bilo, i Panče, da, na kontru smo ih iznenadili. Da. Sa Crvenom zvezdom ste osvojili tri ili četiri trofeja, a posle toga odlazite u inostranstvo. Malo taj boravak u Beogradu, to navijanje, navijači koji su tada ispunjavali stadion do posljednjeg mesta, kako im sve to izgledalo? Nosili su vas praktično navijači do svih tih pobjeda i uspeha? Pa mogu da vam kažem da mi je bilo najlepši period moje karijere ovde u Beogradu. Imali smo sve što smo hteli i išli, ja sam šetao po ulici, tako, zvali me u restorane, poklone, bili smo, voljeli su nas jako. Kažem vam da mi je bio najlepši period karijere. Bilo je dosta i utakmica sa Partizanom, ali tada je Zvezda dominirala kad je u pitanju Partizan i uglavnom sve utakmice rešavalo u svoju korist. Da, i Partizan je imali se i dobar tim i stalno znam, pamtim te derbije. Dobili su nas, osvojili kup Jugoslavije, da, osvojili kup Jugoslavije poslednju godinu kad smo igrali protiv njih, finale. Imali su, Partizan je imao dobar tim, stvarno imali smo velikih problema sa njima, ali da, to vreme je, mislim da smo bili malo ispred njih i imali smo više utakmica pobeda nego oni. Iz Crvene zvezde odlazite u Španiju, mada je bilo priča da ćete u Sampdoriju, ipak vi se odlučujete za Valenciju. Da, tako je bilo. Došli su iz Sampdorije, pričali sa mnom, sa Zvezdom i nešto, ne znam šta se desilo i nisam otišao i onda sam otišao za Valenciju u Španiji. Tamo stigao sam, već su počeli da menjaju, ja sam ovde igrao kao libera i pozadi, počeli su da menjaju sistem igre, ono, 4, i tu sam promenio malo moju igru i dobro, nisam imao rezultate neke, igrao sam u kupu UEFA, ali ne baš, ono, nismo stizali do finale, do polufinala i tako. Kako ste stigli do Meksika? Da, posle toga. Pa stigao sam do Meksika, Meksikanci dolazili i posle onog svetskog prvenstva u Americi, dolazili stalno da me gledaju, da me traže, hteli su da idem u Meksiku i kad sam ono napunio 31 godinu, odlučio sam da idem 2 godine u Meksiku, misleći da posle toga završim karijeru i da se... I bio sam 2 godine u Meksiku, posle te 2 godine vratio sam se u Bukureštu, u Steaua još 2 godine. I tu sam bio pozvan isto za reprezentaciju u 36 godina, da. U Steaua sam prekinuo karijeru, imao sam 37 godina, 2001. U jednom momentu pojavila se neka informacija, barem ovde kod nas u štampi, da se vraćate u Zvezdu na neku od funkcija, ali vrlo brzo ste ipak odlučili da ostanete u Bukureštu. Džaja me tražio, zvali, pričali smo mi stalno i pre Bukurešta sletio sam u Beogradu da pričam sa Džajom i imao je nameru da
da ostanem u Beogradu, da igram i posle toga kao trener nešto, da budem u klubu. To mu je bila želja. Ali ono vreme 98. 9. stanje je bilo... Da, rovito stanje i nisam, odlučio sam da odem u Bukurešt. I tako je, dokazalo se da posle toga počeli su ovi problemi, bombardovanje i to sve što je bilo, sankcije i nisam više igrao ni fudbal, ni... Da, i tako otišao za Bukurešt, isto su me zvali iz UN, drugari, Lakatoš je bio trener i stalno me je zvao, ajde, dođi. Pri kraju karijere, 35 godina imao sam i odlučio da idem za Bukurešt.